Gospodine Liliću, tradicionalno Božićna škola sportova i naravno angažovanje kulturno-umetničkog društva Dukat. Koliko polaznika imate sada? Trenutno imamo 43 polaznika. Ja mislim da je ovo jedna od najuspešnijih Božićnih škola što se tiče nas. Od početka, od osnivanja Božićne škole, Dukat učestvuje u svim tim programima. Uvek smo posle Božićne škole imali dobar upis i ove godine se nadamo 15. deteta će sigurno ostati da igra folklor, da nastave. Svi nekako čekaju Božićnu školu da učine taj prvi korak. Recimo, mi smo ranije u septembru uvek imali upis, međutim sad je u septembru vrlo mali upis, a posle Božićne škole svi čekaju prvo da probaju, pa onda vide da li su za ovde, doduše probaju još neke sportove jer su na raspustu, tako da se nadamo da će i ove godine ostati 15. deteta posle Božićne škole. Pa nije to loša brojka generalno gledano, s obzirom da imaju 53 programa u sklopu čitave Božićne škole, u stvari 54, tako je. Pa onda imate i dobar odziv dece u sklopu vašeg društva. Odličan odziv, s obzirom da sam ja mislio da će ove godine da iskoriste sneg, doduše nema ga, klizalište, bazen, zatvoreni, ali odličan odziv. Znači folklor će zaživeti. Kao i do sad, trudimo se. Ono što mene interesuje sada, pretpostavljam da imate bogat program, radite po planu i programu, možemo li nešto da najavimo, šta očekuje KUD Dukat u narednom periodu? Pratimo lokalne pirotske manifestacije, 27. februara ćemo učestvovati na tradicionalnoj manifestaciji Dani vina i rakije u Izvoru, 28. februara već Dani banice, ne znam da li baš tačan naziv beše, u mesnoj zajednici Novi Savoj. Očekuje nas u toku leta jedna turneja u Makedoniji, očekuje nas godišnji koncert, očekuje nas još puno toga. Da sad nešto ne zaboravim, tradicionalno takmičenje u Smederevskoj Palanci. Tako da imamo dosta posla, angažovani smo, nastupaju naši veterani, nastupa prvi ansambal, drugi, čak smo i treći uposlili i treći ansambal je gostovao u Nišu, tako da gledamo da svi naši ansambli uzmu učešće u nekom programu. Odlično, i samo tako nastavite, hvala. Hvala.